Kluž. Dobro. Ne znam koji sam put za sedmi, ako se ne varam. Da. Dakle, meni su se noge ocijekle. Znači, ja sam molio nekog da ode samo ispred mene, ono, molim Boga, ajde, možda zabij ovaj fula, pobjedim, onak fula, ajde. Svejedno, nisam napucan. Ono, i ne znam, pričam tamo sam sebi nešto, govorim, umljam si u bradu, ovo, ono. Govori Petko, ajde, možeš ti to, jaden tamo. Ono, hodam, ne znam diću, smanjio se gol, evo, stvarno gol mi se smanjio, nisam znao diću. I eto, ušlo je. Mislim da sa Tive sam zabio ovaj protiv Kluža. I sav sretan, onako, ponosan, vraćam se nazad. I ne znam onda šta je bilo kasnije, ne mogu se sjetiti. Tako da, stvarno ne znam, što se tiče penala ne bih, ali ako eto, baš moram onda...